ovoga jutra advokat gospođa Zora Dobričanin. Zora, dobro jutro, dobro nam došli. Dobričanin Nikodinović, da me ne pitaju, sam se razvela. Nisam se razvela. Nije, evo, potvrđujemo. Oni bi te i nazvali kakvi su ljudi. Čim mi objavite samo jedno prezime, odmah zovu da pitaju rodbinu, majke mi. Kakvi su ljudi, oni bi te i nazvali za čas. O, ima mnogih koji bi jedno čekali. E, sada gospodin Šešelj ovoga jutra sa nama. Imamo za početak divne vesti, čestitke da uputimo Aleksandru, njegovoj porodici, a i vama kao deki. Dobili ste novog člana porodice. Dobro, nisi prvi put deda. Nije, ali novi član porodice. Treći put deda. Sa srećom nekaj da se živi zdravi. Ali ovo je od drugog sina, od Nikole. Imam dva unuka, a sad je Aleksandar počeo. Pa neće valja stati na jednome. Čekaj, si ti propisao koliko... Pa ja bih želeo što više. Što više? Želeo bih što više, što pre da se rodi jedna unučica. E, dobro. A evo donosi to. Jer imamo deficit. Dakle, sve muški. Sve muški dosad. Evo, torta u bojama i sa znakom Srpske radikalne stranke. Složili ste sa košuljom. Evo, s košuljom. I kogod proba ovu radikalsku tortu, on će biti pomalo radikal. I mnogo četnik. Dobro, i ne treba mu, to je kao neka vakcina, srpska vakcina. Pa da. Politička. Niko ona neće na to da napada. Čite, koja je poslastičanica? Aha, evo ga, Samevski poslastičanica. Ne znam da li naši gledalci mogu da vide, ja ne znam, jako je teška to. Znaju svi za njim. Znaju svi, evo ti kupuješ kolač. To je poznata. Jeste. Slastičajna. Jako ukusni. A i znamo, Makedonci i Goranci najbolje kolače prave. Još ako im je to jafa torta, još ako im je unutra jafa torta. Nije, nema voća po mom izboru, mnogo oljaha i čokolade. Kad si ti bio na službenom putu, ja sam ovde raznim reformatorima, Đeliću i ostalima, Dinkiću, govorio da od reformi u Srbiji jedino je uspela reform torta, mada ja više volim Doboš torta, koja je raskošna, jer ova reforma torta, ona je posna prilično. Šta je posno? Puno oraha i čokolade, što kaže gospodin Šešelj. Šta vam je tu posna? Mada, bolja je Doboš torta. Nije posna nikada. A nije to, Marić. Zavisi ko je kako pravi. E, bolja je Doboš torta. Za Srbiju Doboš bolje nego bilo kakva reforma. Ti si stari Dobošar bio. Pa normalno. Zato nikad nisam podržavao... Ja sam inače pristalica orijentalnih kolača, baklave... Uzmašice, jeste, tulumbe. Ali evo, poslije ovih turskih serija otvorene su mnoge turske poslastičanice u Srbiji i ona sulta. Nijedna nije uspjela jer su previše slatke kolači za nas. Nismo navikli tako na slatke kolače. Znaš šta? To su najslađi kolači, ali kad se stavi dosta oraha, onda su... Ne moraš ti mnogo da jedeš, da pojedeš tepsiju kolača. Dovoljno je jedan pa da te udari u glavu. Ajmo da radimo, Marić. Čekaj, ti nastupaš ovde kao vrhunski pravnik, profesor univerziteta, a manje kao političar. Znači, drži se samo činjenica... Samo se nastupam ovde kao pravnik. Ja sam već poverio da ja imam naklonost prema porodici Koluvija. Ispričao si otkada ta veza. Jeste, od pre 30 i kusur godina, ali ja bi ovo uradio što radim bilo ko da je u pitanju. Jer ovo je stvar principa, ovo je stvar pravnog poretka, ovo je stvar našeg pravosuđa i čijem je ono rukama. I da bi vam to pokazao, obelodaniću vam prvo jedan dokument. Ovo je dokument Ministarstva unutrašnjih poslova, Direkcije policije, Uprave kriminalističke policije, Nacionalni centar za kriminalističku forenziku. Odmah vam ostavljam jedan taj dokument, zapisnik o veštačenju. Od 3.2. 16.12.2019. Evo, Katarina, pokaži. Zapisnik o veštačenju. Jeste, nećemo celo čitati. Fizičko-hemijsko veštačenje. Vidimo ovde da se vršilo veštačenje, da je u pitanju jedna specifična biljka koja ima mnogo vrsta i nisu sve vrste iste. I oni su imali zadatak da na osnovu biljnih uzoraka za koje se sumnja da pripadaju kanabis sativa, makroskopskim i mikroskopskim ispitivanjem ustanove procenat opijata u tim uzorcima. Uzeto je 2, 4, 6, 8, 10 uzoraka. I
ovim metodom kvantitativne analize na osnovu LF vrednosti i intenziteta pikova na dobijenim GC hromatogramima, utvrđene su sledeće vrednosti sadržaja TNC. A znate to već valjda šta je TNC? THC. Tako su. To znate šta je, da vam ne objašnjavam. To je dakle... Razlika između industrijske konoplje i marihuane. To je razlika. Ne, to je dakle taj opijat koji se nalazi u konoplji. A po procentu se razlikuje. U svakoj konoplji ga ima. Ali je u jednoj 0,3%, dakle manje od 1%, a u nekima je dostizalo skoro 50%, je li tako, Zoro? Nije u ovom slučaju. Ne ovde. Pa, u ovih 10 uzoraka. Kod nas je dozvoljeno 0,3%, u nekim zemljama Evrope, na primjer u Italiji je dozvoljeno 0,6%, u Švajcarskoj valjda 1%. Sve do 1% se toleriše. Mi smo uzeli nemački princip. Sve do 1% se toleriše. Do 1% se ne računa da je marihuana. Ne može da se računa kao droga. Da, ali kod nas je kažnjivo preko 0,3%. Ali ono što kažu neki moji klijenti koji se u to dobro razumeju, kažu da ovaj ispod 17-18 ne koristi niko, od 17 do... Evo imam i ta, imam grafikon kako to u Nemačkoj izgleda. Od 17 do... Aj, Zoro, da ja završim prvo. Od 17 do 23 je uličarka. Ne moraš uvijek da pokazuješ da si jedan advokat koji se ne da zaustaviti. E, dobro. To u sudnici. Dobro. Uzorak broj 1. 0,34%. Uzorak broj 2. 0,40%. Uzorak broj 3, 0,36%. Uzorak broj 4, 0,40%. Uzorak broj 5, 0,40%. Uzorak broj 6, 0,51%. Uzorak broj 7, 0,34%. Uzorak broj 8, 0,54%. Uzorak broj 9, 0,40%. Uzorak broj 10, 0,43%. Ovo, nijedan ovaj uzorak se ne može nazvati drogom. I ako se puši ili ako se meša sa hranom, to u Holandiji rade, prave kolače od lišća marihuane, to znate. Ne može biti opijat. Jedino kad bi se čovek najeo kao krava da pojede 100 kila sena od marihuane sa ovim procentom, pa iste količine da se izvuče nešto što bi ga malo opilo. Ni tad. Pa ni tad, evo kaže Zora, samo ne zna kako izgleda kad krava jede marihuane. Je li tako, Zora? E, dakle, to je prvo što je rađeno. A onda je Koluvija uhapšen. Ili je uhapšen pre ovoga. I nakon što je 6 meseci bio u zatvoru, pravi se nova analiza, novo veštačenje i sad mu nalaze mnogo veće procente, što je dokaz da su oni naknadno zasadili pravu marihuanu, pa njene uzorke uzeli na veštačenje. Ovo je bilo na Jovanjici... Dok je on bio na slobodi. U trenutku hapšenja. Ovo su uzorci koji su tad uzeti. Sa terena u tom trenutku. Ovo je 10 uzoraka, znači sa 10 gomila. Ali to je ono što je pričala Zora, da je ona prošla pored Jovanjice i videla začuđena da gore struje, svetlo... I da rade tamo. I da neko radi ako je čovjek u zatvoru. A da. Slikala i tražila. Evo šta je rađeno. Slikala sam i tražila da izađemo na uvijek. Evo šta je rađeno. To je zapisnik ove štačenje. Čekaj, oni su sami proizvodili drogu dok je on bio u zatvoru. Ja to ne znam. E sad, vidite još jednu stvar. Ovde je jedan schematski prikaz kako to izgleda u Nemačkoj. Tamo su istraživali neke 4 vrste marihuane. Hašiš, nemački, marihuana koja se u Nemačkoj, dakle, plasira hašiš Evropske unije, Norveške i Turske i marihuana Evropske unije, Norveške i Turske. Ovde su 4 boje. Hašiš, nemački, se kreće od 10,5% do 12,2%, pa dostiže na kraju 2015. godine 15,1%, a 2016. je 16,4%. To je, dakle, hašiš u Nemačkoj. I sad uporedite ovde manje od 0,5%, a ovde 16%.
Znači, koliko je to puta više? 32 puta je veća koncentracija opijata u ovom hašišu koji se koristi u Nemačkoj. Evo zelenu liniju da pratimo. To je marihuana Nemačka. Počeli su od 12,9%, pa skočili na 14,2%, pa se sad malo smanjilo na 13,7%, pa na 12,5% i sad 2016. 12,8%. Daću vam ja ovo sve da vam ostane. Ovo je toliko upečatljivo da je to strašno. I 12,8%, eto, da zaokružimo na 13%. To je 26 puta veća koncentracija opijata nego ovamo što je pronađeno u ovim uzorcima. 26 puta. Ovo je droga jer opija, a ovo nije droga jer ne opija. Znate, vi imate u kefiru 0,5% alkohola u pravom kefiru. Evo ja sam sad opila kefir. A niko neće da kaže da je kefir alkoholno piće. I da pijem na radnom mjestu. Pa dobro, možda piješ na radnom mjestu i konjak. Imate odličan vinjak ovaj rubino. To i francuski predsjednik Macron kaže. Kažu rano. Ali ovo da vam kažem. Znači, ako imate tamo 0,5% alkohola, kefir nije alkoholno piće. Popijte litar kefira, ništa vam neće biti. 2 litra, ništa vam neće biti. Je li tako? Pa to je ono što sam htjela malo pre da vam kažem. Nemoj mi govoriti dok ja ne kažem šta ja imam, Zoro. Ja sam se stručno spremao za ovo. Ne, on nasupa kao pravnik sad. A ti si kao jedan advokat koji ne daš nikom da dođe do reći. Ne, tvoja pozornica je uglavnom sudnica. Marihuana, Nemačka, dakle, to smo pokazali. Hašiš, Evropske unije, Norveške i Turske. To je ova crvena linija. Krenuli su od 11%. I stigli je ovo postepeno, vidite kako ide ova krivulja. Do 16,4%. 16,4% je koncentrat opijata u hašišu Evropske unije, Norveške i Turske. Dakle, prosječna vrednost. To je 32 puta više nego ovaj uzorak iz Jovanjice. I posljednje, marihuana Evropske unije, Norveške i Turske. Nemojte da vam objašnjam kakva je razlika između marihuane i hašiša, nije velika. Marihuana Evropska unija, Norveška i Turska. To je dakle krenulo od 12,7, pa je padao procenat do 9,6, da bi se 2016. popeo na 12,7. A to je 25 puta više nego što je ovim uzorcima bilo. Ti si po procentima govorio. Evo, izvoli. Ne radi se ovdje o procentima, ovdje se radi o politici. Mi smo videli... Trebali tebi ovo... Mi smo videli da je direktor policije Rebić uzeo u zaštitu svoje policajce. Ja se pitam zašto Rebić nije smenjen do sada. Ali očigledno da se ovdje radi o nekom međunarodnoj akciji koja je trebalo da destabilizuje Srbiju i da iza ovih hapšenja stoji ideja i jedna akcija za koju mi ne znamo sve. Ucenjivali su Koluviju da sve svali na Andreja Vučića. Ali nisu to samo radili u slučaju Koluvije. Ovaj sudija koji je vodio istražni postupak, zove se Drecun, on je još neke saslušavane... Tužilac je on. On je tužilac. On je još neke saslušavane ubeđivao da kažu da je to radio Andrej Vučić, da je to njegov. Mada Andrej Vučić nije ni poznavao ovoga. Ja nisam sreo, evo, otkad sam se vratio iz Haga 7 godina, nijednom nisam sreo Andreja Vučića. Jer smo se jednom čuli preko telefona pre 2-3 godine. E sad gledajte, taj tužilac je interesantan. On je Saša Drecun, komšija i blizak prijatelj Zlatibora Lončara. A još je i venčani kum Darka Čendića, bivšeg načelnika prvog regionalnog centra MUP-a. Je li tako, Zoro? Da li se ti razumeš u te stvari ili moraš od mene da saznaš informacije? Ne znam da su kumovi. Da me uzmeš da pripravnika u kancelariju. Ne znam da su kumovi. Evo ja znam. Ali taj Čendić izbije. Venčani kum, pa dobro. Ali on izbije, nije iz MUP-a. Je li on pod operativnom istragom? Ne znam. Evo ja znam. Ne, ali samo znam da je Čendić izbije, nije iz MUP-a.
taj THC, dakle, nije mogao biti proglašen opijatom po ovom veštačenju. Nikako. Ali su onda oni proizveli pravu marihuanu i dobili nove rezultate. A dok je čovjek bio u zatvoru? Dok je čovjek bio u zatvoru. I onda su uključili... 6 mjeseci posle hapšenja, koliko? Možda i više od 6 mjeseci. Manje. Stasa, manje. Oko, u maju mjesecu stasala ta nova marihuana. Kad, Zora? Aj, kaži ti nešto. Pa ja, htjela hvala pre nešto da kažem. Ako mi kad niko nešto za nešto bude tužio, hoćete li vi mene zastupati? Pa što bi tebe neko tužio? Ajde, ne znaš ni kako se sarma praviš, ne znaš ni jaja na oko da ispuniš. Možda me za to budu. I ne znaš ni da jedeš jaja na oko, ti umačeš. Sve sam naučila, sve sam naučila. Ma ko da te tuži? Dobro, kažem. Nema niko da te tuži, bre. Ja iznosim činjenice, ej. Ovo su dokumenti. Jesi imala ovaj dokument u rukama? Ja sam na pripremnom ročištu. Ja sam na pripremnom ročištu 4 dana. 4 dana osporavala dokaze. Onda na uvodnom izlaganju, gde na pripremnom ročištu nemate prisustvo javnosti, na uvodnom izlaganju gde imate prisustvo javnosti, sam 3 dana osporavala dokaze. 3 sudeća dana osporavala dokaze. I međutim, to niko ne prenosi. Znači, bukvalno sve i jedan taj dokaz smo osporili. I novine, a još da vas pitam. I tužilo što svi su bili u zaveri. Ovo što ste pitali. Znači, ja sam osporila taj THC iz razloga što ovo prvo veštačenje koje vi sad imate i koje ste vi sad pročitali, to prvo veštačenje je veštačenje cvetova koji su pronađeni u Jovanjici u trenutku... A cvet ima najveću koncentraciju opijata. Jeste, najveću koncentraciju THC-a. Biljka ima mnogo manje nego cvet, svaka biljka. Znači... I ovo ako je prošlo preko 0,5%, to je zato što je cvet. Znači, u cvetu koji je oduzet u vreme hapšenja Koluvije, to su ti rezultati. THC je od 0,34 do 0,54. To sam ja govorila već ovdje kod vas. I to činjenica prelazi dozvoljenu granicu. Kod nas u Srbiji. Činjenica. Prelazi dozvoljenu granicu. Kod nas je dozvoljeno 0,3. Čekaj, ali iz cele biljke? Međutim... Je li kaže zakon iz cveta ili iz cele biljke? Ovo je cvet. Ovo je samo cvet i tu je najveća koncentracija. Drugo, samo da završim. Ali zakon valjda govori o biljci. Samo da završim. Međutim, nakon, ne znam, negde u martu mesecu vrši se veštačenje u Nišu i tu se pojavljuje veći THC, nešto 16, 17 i tako dalje. Što već dovodi u pitanje. Ja sam rekla šta sam imala vezano za to na suđenju i šta sam i dovela u sumnju. Jesi to rekla negde u javnosti? Rekla sam na suđenju koje je bilo javno. U javnosti je rekla. Rekla sam na suđenju. Rekla sam u sumnici. Ona je bila gost ovde i ona je rekla da je prolazila pored Jovanice. Toga se ja sećam. Da, i ona je rekla... Zajedno u jednoj emisiji kad se o tome govorila. Da je šokirana. Da Jovanica nije zatvorena. Da su računi za struju bili veći. Da su računi ogromni. Da tamo... Ali nije smjela ovo da kaže u javnosti. A mene je moje iskustvo sa sudovima i zatvorima naučilo. Što se ne iznese u javnost, ko da nije rečeno... Ali ti si imao dosta montiranih procesa i savršeno jasno znaš kako to funkcioniše. Kako se to radi, kako se radi pre 20 godina i danas. Ja sam to rekla u sudnici, to stoji u transkriptu. I svi novinari koji su bili prisutni mogli su to da prenesu. Problem je što mnogi to nisu ni razumeli. Pa uglavnom, ono što je zanimljivo, uglavnom su taj slučaj pratili neki specifični mediji. Uglavnom to nisu ovi iz ovih novina koje su ovde pred vama, Mariću. To nije bilo do sad. Onda, Koluvijina odbrana je... koegzistentna i identična od prvog trenutka. Ovo što je Koluvija izjavio i što se sad nalazi na YouTube-u kod kolege Đukanovića, nije nikakva novost. On je, znači, 99% toga izneo u svojoj odbrani. Ovo što je rekao tu i ono što imate u transkriptu razlikuje se samo u nekim njegovim viđenjima o Srbiji i tako dalje, neke stvari koje apsolutno nisu vezane za postupak. A još ovo da te pitam, Zoro. Inače, sve ostale on već rekao. Ništa to nije novo. Zoro, da te ovo pitam. Nego niko to... Zoro, jesi ti bila prisutna kad je ovaj Decun, Saša Decun,
nekog drugog saslušavao pa mu nudio da svali sve na Andreja Vučića? Ne, ne, ja ovaj... Ne smeš da kažeš. Pa nemojte sad mene da saslušavate. Ne, ne pitam te. Dobro, kad god si... Dobro, postoje stvari koje Zoran može da kaže, a koje ne može. A ja bih rekao, pa makar posle to kao u zemlju propao. Ali, dok je Koluvija bio u zatvoru, ovde se dva puta pojavio njegov otac koji je ispričao pozadinu kako su... Oni počeli s ovim da se bavaju. Kako je majka Koluvija bila bolesna od kancera, kako se lečila kanabisovim uljem, kako su oni sin kupovali kanabisov ulje u Holandiji. Dobro, to da je nema, to bilo to je druga zabranjeno stvar. Ono što u Njemačkoj. Je... Ne, govorili su kako su oni se zainteresovali za to. Inače, ovo je bila farma zdrave hrane koja je jedna od najpoznatijih u regionu i najbolje prodavnice zdrave hrane su na Kalnića pijaci i na mnogim značajnim mestima. Još uvek to radi i kupuje se najbolje paprike, najbolji krastavci. I ja često tu kupujem. Američki ambasador, vidio sam ga, kupuje. Svi kupuju to. Jedna stvar koja je... Ti ambasador stalno na pijaci. Ne, nego tamo su svi ambasadori na Kalnića pijaci. Jedna stvar koja je važna, to je da na Jovanjici je industrijska konoplja uzgajana uz odobrenje Ministarstva poljoprivrede. Neka rešenja je dobila Jovanjica za uzgajanje. Jedna dozvola je za 1400 i ne znam koliko stabljika, druga dozvola je za 1700 i ne znam koliko stabljika, jedna dozvola je za 500 kg cveta. Prvo, skuplja je industrijska konoplja od marihuana. Samo malo, Mariću. Znači, takođe, postoji i dozvola koju je dobio Superior. Superior u saradnji sa Jovanjicom. Na Jovanjici se uzgajaju te biljke, male, prave se sadnice. Izvezeno je za Makedoniju Vojo 13 izvoza, znači po 6000 biljaka. Ako je, ja sam to ovde vama objašnjavala, ako je sa jedne biljke, pretpostavimo da su ovo prsti, da su to izdanci jedne biljke. Ako su dva izdanka izvezeno u Makedoniju, pretpostavka je da su prošli svu kontrolu i naše carine i makedonske carine. Ako su dva izdanka ostala u velikom plasteniku, ako je jedan od tih izdanaka otišao u podrumske prostorije, je li pretpostavka da je tu isti THC ako su sa iste grane? Ali evo, je li, samo pitam, je li to pretpostavka? Je, Zoro, tako da, izvinite, tako da Koluvija, ako je već preko Superiora su izvežene ove dve biljke u Makedoniju, prešle dve granice i ne znam koliko kontrola. Pa zar nije pretpostavka da je taj THC i u biljkama koje su ostale dozvoljen? Zar nije pretpostavka da je THC taj dozvoljen? Koluvija je također tražio. Koluvija je također tražio da mu MUP kontroliše THC. Evo, čeka nas... Znači, on je išao i tražio od njih. Pa koji narkodiler traži da mu MUP kontroliše THC? Evo, čeka nas otac Koluvije, on je u Nemačkoj. Samo još jedan dokument da ti dam, pa ga odmah uključi. Ovo izveštaj služe za specijalne istražne metode iz kojeg se vidi da su nakon hapšenja Koluvijinog policajci manipulisali sa serverom u Jovanjici i tako dopisivali poruke u aplikaciju Razgovor, a nalog suda su dobili tek 5. februara 2020. Ovo ti je ovde pod rednim brojem 7441. Vidiš da je numerisano. Evo ti ovaj dokument. Evo, pokaže, Katarina. Da. Da vidite kakvim su se metodama služili. Gospodine, Koluvija je u Nemačkoj... Mariću, ovo je važnije. Postoje stvari koje su jako važne. Nastavit ću. A to je, nijedno veštačenje telefona nije obavljeno po zahtevu suda, već su veštačenja obavljena samo po zahtevu tužilaštva, što nije dozvoljeno. Pa naknadno su valjda davali dozvole. Obave posao, pa onda nisu ni to. Ne. Evo imamo gospodina Koluviju, on je u Nemačkoj, gde je živeo, gde je rođen Koluvija. Da li imamo ga na Skype-u? Gospodine Koluvija, da li se čujemo, da li se vidimo? Ja čujem. Ne znam da li se vidim. Vidimo se. Vidimo i čujemo. Od kad poznajete Voju Šešelja, on je rekao da je dolazio, da je i vašeg oca poznavao i da je kod vas spavao kući i baš u krevetu vašeg sina. Da, naravno. Dobro, to je bilo pre više od 30 godina, ali naravno da je ostalo u nekom sećanju i ajde da kažem, dobro je da se znamo.
Koja je sad moja uloga ovde? Da vam se sin javio kad je izašao iz zatvora i kod kuće je sa nanogicom? Pa, naravno. To je jedan bio od najsrećnijih trenutaka u mom životu. Da je opet sa porodicom, poslije dve godine, mislim, skoro dve godine, to je nešto u što ja više čak nisam ni verovao da će biti u skorije vreme tako nešto. Onda sam ja išao drugi dan tek da ga vidim, najpred da ostane malo sa sinom i onda sam, mislim, da sam onda i krenuo već za Nemačku, pošto imam ovde neke obaveze, čak i u tom pravcu. Jako je čudno kako novinari izveštavaju u Srbiji, a isti ti novinari, na primjer sada konkretno da kažem N1, kad idu na engleski sajt, objavljuju nešto dosta neutralno, kao da su na strani Moksina. To meni samo znači. Na engleskom korektno izveštavaju, ali na srpskom za unutrašnju upotrebu sve najgore ko uvija. To je za moj pojam uvreda srpskom narodu. Znači, njih možeš da lažeš, a na zapadu ne smeš. Znači, šta oni misle, ko je srpski narod? To je nešto neverovatno. I tako da su ovde sada novinari baš onako čudno gledaju šta se tamo dešava. To su stručne novine. Ovde u Nemačkoj i u Holandiji i u Švajcarskoj ima stručne novine koje se bave sa konopljom. Znači, to je industrija. I oni žele sad da intervjuišu Moksina, da vide da li je to stvarno tako, da postoji tako nešto uopšte, da je on uhapšen zbog toga. I oni se razmišljaju, pošto Srbija je imala jedan rejting da se isplati investirati u taj posao, međutim, sad oni to kažu, čekaj, to može svakome da se desi. I tako da su tu... Ovdje je pričao prvi put da je tvoj sin imao ponudu američkih kompanija na nekom sajmu da im proda taj posao za ogromne pare, da on nije pristao i da je upravo tada iz Amerike krenula akcija protiv njega. Ta ponuda nije došla na sajmištu, nego na sajmištu su oni videli da postoji neko na Balkanu koji može nešto da uradi što bi njima smetalo. A pre hapšenja meni je već sin rekao da je dobio ponudu od nekih advokata koji zastupaju, ajde da kažem, Philip Morris. I oni su bili zainteresovani da kupe ne samo Jovanjicu, nego celu mrežu tu koju on ima. On je stekao i kupce, i mušterije, i šta ja znam. I to je njima bilo interesantno. A ako gledamo malo logičnije, šta god da se kaže, levo ili desno, pre nekih pola godine, Philip Morris je zvanično objavio da će da prestane sa duanom. To na zapadu je jedna od glavnih vesti. To u Srbiji, naravno, tamo bi ta vest smetala javno da se priča. Ja mislim da su rekli 2025. da je njihov cilj da u Engleskoj, u Velikoj Britaniji više niko ne puši duan, nego oni će dati celi kapital da ide u uzgoj medicinskog konoplja. Da je to budućnost. I ja se čudim, zašto u zapadnim medijima o tome se svaki dan piše, u Srbiji to je kao nepoznat. Preveliki biznis. Da su mu nudili 800 miliona. Sad je izašlo neko saopštenje Philip Morrisa, koje je malo zagonetno, oni se peru od toga. Pa kao prvo, 800 miliona, ja mislim da nije bilo, da je to ukupni posao bio, ali njemu su manje nudili, a to ne bi išlo samo Jovanjici, nego oni bi kupili cijeli paket taj sa njegovim mušterijama. 800 miliona, ja mislim, kako se ja sećam, to je bio posao, ukupan posao, a ponuda njemu je bila, ajde da kažem, 10% od toga, kako se ja sećam. Evo, Zora, 20% bi išlo
ko uvi. Hvala da. Puno, mi ćemo nastaviti. Redu. Bio si dragi gost kad je sin bio u zatvoru, kad nije mogao druga istina da izađe. Hvala puno, pa kad budeš došao, doći ćeš u emisiju. Hvala puno. Vidimo se uskoro ovde u Beogradu. Zoran, evo, čuli smo o čemu ovo, se radi? Kako 10%, 20% je Filip Moris? Zašto je Filip Moris demantovao da je bila ponuda? Kako to pitate mene? Pa svako bi demantovao, mislim, to je tako logično. Samo jednu stvar da ja ovde dodam. Ali to nisu bili advokati u ime Filipa Morisa, nego službenik američke ambasade u Beogradu. Kuluvije su proganjali po Evropi, Americi, i taj čovjek koji je sebe predstavio kao Chris, predstavio se kao advokat. Ali on baš ovde u Beogradu radi u američkoj ambasadi. Dakle, Amerikanci su zato bili veoma zainteresovani. A govori se da je više zapadnih ambasadora bio u Jovanici. To je on rekao kad je izašao iz zatvora. Pa ja sad ne znam koliko ih je tamo bilo, ali vidim da je američka ambasada bila posebno zainteresovana. Tamo su Nemačka i Austrija dovodile svoje biznismene. Evropa je zainteresovana za proizvodnju zdrave hrane. I to je bio kao osnovni interes. A ovaj prikriveni interes su imali Amerikanci, oni su hteli nešto tu da postignu. Kako je Koluvija počela da proizvodi industrijsku konoplju, odnosno kako sam shvatio rasad, industrijske konoplje, pošto veći broj ljudi kod nas se bavi tom proizvodnjom, ali je problem sa rasadom, ako ga napadnu neke štetočine, ako napadnu osnovnu biljku, onda je teško proizvesti sopstveni rasad i onda se kupuje rasad gde je sigurno zdrav, gde je sačuvan. Znači, Austrijska, Nemačka ambasada i neke druge ambasade dovodile su pune autobuse svojih ljudi, tako je, da vide kako to izgleda, zato što je to bilo na jednom vrhunskom nivou i zaista sa perspektivom jednom fantastičnom. Kad smo rekli koliki je značaj i kolika je ekspanzija razvoja i uzgajanje industrijske konoplje u Evropi, ta industrijska konoplja kad prođe određene faze, određenu sertifikaciju i bude proglašena za medicinsku konoplju, u Nemačkoj se prodaje za 23-24 evra po gramu. Znači, kilogram industrijske konoplje koja je medicinska konoplja u Nemačkoj košta preko 20.000 evra. Čekaj, to je skuplje od marihuane. Tako da, kome se isplati da uzgaja marihuanu koja je 20 puta jeftinija od toga? Zašto bi Koluvija koji ima sertifikat i koji ima dozvolu za uzgajanje industrijske konoplje, koja je tu na livadi najmanje 6.000 takva organska koja može da postane sertifikovana kao medicinska, koja je tu na livadi na samom tom imanju najminimum 6.000 evra, zašto bi on proizvodio marihuanu nedozvoljenu koja bi tu na imanju koštala, ne znam, 1.000 evra kilogram? Zašto bi to radio? Nekad se konoplja kod nas dosta uzgajala. Koristila se za izradu džakova i za razne druge stvari. Pravljeno je odelo od konoplje. Od lana se pravilo je košulje, a od konoplje i odelo čak. Međutim, to su potisli ovi plastični džakovi. Sad se plastika mora naglo povlačiti iz optica jer je neuništiva u prirodi. I postoji trend vraćanja ka konoplji. Ali centar Lana je sad u Belorusiji. Evo, ja sam na free shopu kupio stolnjake koji koštaju preko 100 evra. A to su najbolji stolnjaci od Lana. Znaš šta, još Lan nije proglašen drogom, ali je laneno seme isto tako veoma zdravo i korisno i koristi se kao dodatak lekovima za razne vrste bolesti. Ono što je... Samo da pitam ovo politički. Iza ovoga očigledno radi se o DEI, američkoj organizaciji, koja se bavi borbom protiv droge. To ne znamo. I govori se... To ne znamo. Zolja ne zna, a ja znam. Ona želi da ima monopol nad proizvodnjom i trgovinom droge širom sveta. I zato su krenuli na Koluviju. Zato su krenuli na Koluviju. Ili ako ne mogu da ga kupe,
Ako ne mogu da ga kupe, onda će ga uhapsiti. I da to imanje onda koriste za proizvodnju droge. Jer droge nije bilo dok on nije uhapšen. To je očigledno iz ovog izveštaja. Ali očigledno da su... Nisu valjda svi ovi ljudi koji su pisali izveštaj slagali. Ali očigledno da su zagospodarali delom srpske policije. Ma, i sudova. Ono što je... Ono i sudova. Šta radi ovaj tužilac Saša Drecun? Šta radi predsednik Višeg suda u Beogradu Aleksandar Stepanović? I mnogi drugi, koji god idu po američkoj i ostalim zapadnjačkim ambasadama, trebali bi da lete iz pravosuđa. Ja sam u to iskreno ubeđen. Ja za koji dan podnosim i krivičnu prijavu i disciplinsku prijavu kao zahtev za razrešenje zbog nedostojnosti sudijske funkcije protiv Aleksandra Stepanovića. Doneću vam u studiju to kad završim. Šta je tebi čudno bilo kao iskusnom advokatu? Meni je jako čudno bilo to što je... Jeste vidjela neku mrežu koja se plete oko Kouvi? Da. Zato što je nenormalna zainteresovanost pojedinih političara za ovaj predmet. Nenormalno je koliko se suprotstavljaju i koliko negoduju zbog činjenice da je Kuluvija izašao iz pritvora. Ja ne znam, utiska sam da će neki izvršiti harakiri i to pred kamerama zbog toga, jer to nije normalno. Znači, čovek je proveo 2 godine u pritvoru pod optužbom da je na imanju uzgajao marihuanu. A kod činjenice da on ima sve neophodne dozvole nadležnih ministarstava da tamo uzgaja industrijsku konoplju. Te dozvole su dostavljene i Ministarstvu unutrašnjih poslova i Ministarstvu poljoprivrede. Ministarstvo, i to je znači dostavljeno kabinetu ministra. Ministarstvo unutrašnjih poslova je u svakom trenutku moglo da uđe tamo, da proveri, da uzme uzorak odavde, odavde, odavde. Znači, mogli su da spavaju tamo ako su hteli. Znači, i da u svakom trenutku proveravaju svaku biljku koliki je procenat THC-a. Čak je Predrag Kuluvija išao kod, rekao je, mislim, Miličkovića sa jednim svojim PR-om i zahtevali su da im MUP meri količinu THC-a, jer je jedino kod nas ovlašćen MUP da meri količinu THC-a. Koji bi narkodiler to uradio? Znači, kod činjenice da je Kuluvija uzgajao industrijsku konoplju, kod činjenice Kuluvija uzgajao industrijsku konoplju, sumnjiče ga da to nije industrijska, već da je marihuana, proveo 2 godine u pritvoru, što je neuobičajeno, jer oni koji uzgajaju pravu marihuanu, gde je nesporno od starta da je u pitanju prava marihuana koja se gaji po raznim podrumima i tako dalje, oni ne budu u pritvoru više od godinu dana u principu. Znači, onda se brane sa slobode, na kraju budu osuđeni neki na 4, 5, 6 godina zatvora. Ali ne znači da sve vreme mora budu u pritvoru. Ali nekome nije odgovaralo da on progovori. Sad je cela pomama zbog toga što je Kuluviji ukinut pritvor. Pritvor nije kazna ni po jednom standardu, ni naših sudova, ni Evropskog suda za ljudska prava. I pritvor ne sme da se pretvori u kaznu. To je ono što je činjenica. I svi ti navodni borci za ljudska prava sad su se pomamili zbog toga... Što je, jeste. Oni su se pomamili zbog toga što je Kuluvija izašao napolje. A ne smetaju im neki drugi, neću sad da prozivam, ne smetaju im neki drugi ukinuti pritvori. Ne smeta. Nama je došao, izvinite, mi smo se šokirali kad je u jednom predmetu došao da svedoči policajac koji je bio uhapšen u predmetu Velje Nevolje. On je pušten napolje, na primjer. Ja ništa nemam protiv što je pušten napolje. Ali, znači, to niko nije čuo. To niko nije objavio. To nigde nemate. Razumete? Onda imamo situaciju u Aleksincu gde dečko odgovara da je naneo smrtonosnu povredu onom mladiću. On je uhapšen, ne znam, u maju, već u septembru izašao napolje. Nemam ništa protiv. Nek svi izađu napolje i pritvor nije kazna i ne sme se pretvori u kaznu. Ali ajmo iste aršine. Imamo tamo smrtonosnu posledicu. Razumete, posle 3 meseca napolju nikom ništa nije važno. Kažu, dokazi su takvi da nije kriv. Ok, ako nije kriv, ne treba da se vodi postupak, tužilac mora odmah da odustane. Je li tako? Znači, ali ajmo iste aršine. I mi imamo dokaze da Kuluvija nije kriv. Razumete? Ali to će tek sud da ceni na kraju. Kome nije odgovaralo da progovori Predrag Kuluvija? Ogroman je pritisak na pravosuđe. I da nije bilo tog pritiska, ja lično mislim da bi Kuluvija i ranije izašao iz pritvora. Pa oni koji su aferu montirali.
A čekaj... Afera je montirana preko ovih američkih kadrova, poput Nebojše Stefanovića, poput ovih američkih kadrova u sudstvu, ima ih još u policiji. Pa vidite ovog direktora policije Rebića, još niko ne dira. Ali mi nemamo dokaze umošenosti u slučaju Stefanovića ni Rebića. On je direktor policije, on je za sve kriv. Zar ne? Šta? Mi nemamo još uvek nikakve dokaze o umešanosti u ovoj slučaju ni Stefanovića ni Rebića. Niko od njih nije procesuiran. Pa imamo. Pa nije niko procesuiran. Pa čega, nije ni saslušan, nije ni saslušan. Ali jeste umešan. Afera je pravljena kad je izbila afera oko Krušika gde je umešan Stefanović i njegov otac. I onda je ovo trebalo da se uzvrati u derac. Ali Stefanović je ponudio da će on se otići na poligraf. Pa nek ide. Što se mene tiče, možda ode i u... Čekaj, ali on nije saslušan za ovaj slučaj. A nije saslušan ni za šta koliko ja znam još. Ni za šta ozbiljno nije saslušan. Kako on može dalje da bude ministar, to ne mogu da shvatim. Znači da su pritisci s polja toliko snažni... Ali da li postoje i pritisci... Da Vučić ne sme da ga smeni. S polja... Jer dolazili su mu ovde i predstavnici Engleskog ministarstva inostranih poslova, generali, uniformama, seća se toga. Dolazili su mu Amerikanci. On je sad mezimče zapadnih sila. Kao i Zorana Mihajlović, kao i Zlatibor Lončar. Kako je Zlatibor Lončar odavao... medicinski dosije Aleksandra Vučića. Mi to ne znam. A ja znam. Ko je to rekao? A ja znam, ja sam rekao, evo. Pa opet, vi sa vašim dokazom. Nek me tuži Zlatibor Lončar. Zašto vodiš hajku protiv njega? Ne vodim hajku protiv njega, nego samo dokazujem da je u mnogo kriminalnih i špijunskih afera upleten. Evo, i prijatelj je blizak i komšija sa... Pa dobro, niko nije krivično odgovoran s kim je komšija. Pa nije krivično odgovoran, ali su dobri prijatelji. Pa dobro, ne odgovaraš ni za prijatelje, svako radi svoj. Pa ne odgovaraš ni za koga Marić. Ajde, odgovaraj za nešto. Ali kao što postoji pritisak određenih opozicionih stranaka, televizija, mi ne znamo za zakulisni pritisak raznih centara moći koji po svaku cenu hoće da osude Kuviju i da ga dovedu u vezu sa političkim vrhom Srbije. Hoće da preko njega osude Andreja Vučića. A gađaju Aleksandra Vučića. Gađaju Aleksandra, smatraju da bi to bio najteži udarac za Aleksandra. Taj anonim... Ali on napravi grešku. Znaš, reče ono, juče preključe tona marihuane. Otkud tona marihuane? Nema. To mu je neko podmetnuo. Nije. Nema nikakva tona marihuane. Ima je samo ovih 10 uzoraka. Ali Rebić... Samo ovih 10 uzoraka sa 10 gomila. I ništa više, ali tako zora. Prelazi dozvoljen THC. Ma prelazi za... Kažem, samo tih... Za promile. Ali direktor policije Rebić je rekao da ovde nema ništa sporno, da su oni drogu našli i da su kod Kuvije našli lažnu policijsku legitimaciju. On nije ni gledao intervju Kuvije... A napada ga da iznosi o besmislice i neistine i tako. I kao svaki optužen ima pravo da laže svoj... Ja sećam Vlade Šegrta kad je tako napadao Roma nož Vuka Daškovića. Ustao negde na sastanku boračke organizacije. Ja ovu knjigu nisam čitao, ali ona je takva, takva i takva i pravi prodoje je. Da li će oni koji su isfabrikovali ovu aferu ostati pri svojim stavovima i pokušati da to dobije sudski epilog. Pa vrlo su uporni. Evo, vidjeli smo, svi su... Ali moraju jedan po jedan da se uklanjaju. Za koga god postoji dokaz. Evo, postoji dokaz za Sašu Decuna da nije samo ubeđivao Kuluviju, nego još neke ljude koje je saslušavao da sve svale na Andreja Vučića. Ja mislim da treba ispitati motive pojedinih političara anonimnih, čak anonimnih do afere Jovanjica, zbog čega oni sa tolikim žarom napadaju Kuluviju, ne veru i da proverimo da li su u pitanju samo politički razlozi ili ima i nekih drugih opipljivih motiva. A Zoro, na posle izjave da li tu ima možda... Da su potencijalni policajci izbije iz raznih službi, institucija, vršili pritisak na njega. Da li su oni procesuirani? Da li su oni ušli u proces? Da li je njih neko ispitao? Da li su oni prošli poligraf? Ili je to samo... Ne znam, stvarno, ne znam, to ništa. Rebić tvrdi da su prošli, a ja znam da nisu prošli. Bar im nisu suštinska ova pitanja postavljena. Možda su prošli nešto tamo u lepom vremenu. Što je nju? I ko sada treba da povuče sledeći korak? Kako to sada izgleda? Ja samo...
ne bih volila da se i u ovom slučaju kao i mnogim drugim kola lome na šrafovima. Znate, sve te operacije imaju mozak operacije i ako mozak operacije ne odgovara, onda... Ja želim da se sazna istina do kraja, pa makar se na nečim leđima i prelomila. Kako ćemo znati šta je istina? Pa saznaćemo kad činjenice utvrdimo. Vidite ovako. Ovo je jedna po jedna činjenica. Ove se činjenice ne mogu ničim oboljiti. Ničim. I nema tu leka. Čekaj, da li je sud otvoren za argumente odbrane kao za tužilaštvo? Ja jednu stvar nisam uspela. Iako toliko 30 godina se bavim ovim poslom i kao što i sami znate, i Marik me 100 puta ovde nahvalio prilično uspešno. Evo i Šešelj te hvalio. Dve godine. Ja sam i u njenom odsustvu. Da, kao vrhunskog pravnika. Mi ne znamo. Samo što neće sve da kaže javno, znaš. Dve godine. Pa dobro, ona se ujede za jezik pre nešto kaže. Ja sam advokat, ja imam ovaj kodeks koji me obavezuje. Imam i ja kodeks koji me obavezuje. Vi ste političari, imate slobodni kodeks. Ja imam četničku zakletvu, da ću se boriti za pravdu i istinu do zadnjeg daha. Dvoje ja, sto na ovom, to na drugom. Samo jednu stvar sam htela da kažem. Sad ste me prekinuli. Da, dve godine niste uspeli. Mi ne znamo šta je trenutno na Jovanjici. Mi ne znamo šta se dešava na Jovanjici od 15. novembra, znači Koluvi je uhapšen 13. novembra, 13. bili na Jovanjici, 14. 15. Je saslušan, jedva smo uhvatili taj rok od 48 sati. Od tad do sada mi ne znamo šta je bilo na Jovanjici. Ja sam onda, to je bio prvi dan vanrednog stanja, kako se zove, trčala i žurila da se vratim iz Novog Sada u Beograd. I baš sam tog dana bila sa Koluvinim ocem u Novom Sadu, sa nekim stručnjacima smo imali sastanak. I vraćala sam se i tu su bili sa mnom i neki ljudi iz Jovanjice. I kad smo došli tu do mesta odakle se vidi Jovanjica, ovaj jedan kaže, vidi Svetlana Jovanjici. I ja kako sam pričala, u tom sam trenutku pričala sa koleginicom Sonju Manojlović. I ja kažem, čekaj, prekidam vezu, slikam u tom trenutku jednu drugu fotografiju i sutradan sam odmah... I to je sad dokaz. Sutradan sam odmah sačinila podnesak i posle dan dva predala podnesak sa... razmislila, konsultovala se s Koluvijom i predala podnesak sa zahtevom da izvršimo uviđaj, da vidimo zašto gore svetla na Jovanjici. To nisu samo svetla u dvorištu. To su bila svetla u plastenicima. Zašto? Kad je počelo vanredno stanje? 15. marta, je li tako? 15. marta. Znači, to je 16. Kako se zove? Zašto gore svetla u plastenicima u Jovanjici? Ja nikad nisam prišla tamo, nikad tamo nisam bila. Trebalo je da odemo na neki uviđaj sa nekim izvršiteljima. Međutim, kad su videli da sam uporna, da želim tamo da prisustvujem, možda je to razlog, možda neki drugi. Nismo na kraju otišli ni tako. Jedna novinarka pre neki dan ispred suda mi je rekla da je ona pokušala da ode i da je, kako se zove, tamo zatekla dva policajca i ne znam ni ja, i da su rekli da su policajci iz Stare Pazove, znači policajci iz Stare Pazove, i da oni to čuvaju. E, ono što treba proveriti, ko i po čijem nalogu i zašto drži u tom stanju Jovanjicu. Znači, ja sam više puta tražila i od tužilaštva i od suda da odemo i da vidimo šta se tamo dešava. Pritom, tamo su ostali puni zamrzivači mesa, na primjer, razni neki sokovi, roba ograničene. Nije u pitanju mesa, da koliko su mogli prave marihuane da proizvedu za ove dve godine. Bojo, ti veruješ? Ono što je interesantno, znate šta je samo jedno da je to američka teritorija sad. Znate šta je? Skoro da jeste američka teritorija. Sad je to zauzeto. Evo kad ja učio tamo, zaustavio
Čekaj, tebe bi Amerikanci zaustavili tamo. A šta bi bilo kad bi mi otišli tamo? Pa hajdete, odite pa vidite. Čekaj, to Amerika drži tu teritoriju. Molim? Amerika drži tu teritoriju. Ja to ne znam, stvarno. Ali ono što... Čekaj, to su Marinci tamo. Ma, Marinci piloti. Ono što je zanimljivo, od tad, od kad sam ja objavila tu fotografiju, i od kad sam to tražila, od tad ne stižu basnoslovni računi Koluviji. Više mu ne stižu računi za struju. E, a on im plaća struju što proizvode drogu u njegovom odsutnosti. Ono što je zanimljivo, to je zaista, ja ne znam šta je ko radio i proizvodio. Ono što je zanimljivo, to je da je za novembar, decembar, znači mesece, za decembar mesec struja veća nego u vreme kad je Jovanjica radila. Slušaj, Voju Šešelja, saznaćeš za tri meseca ovo što on danas govori. Uzmi me za pripravnika. Ne, za stručnog savjetnika, možda možete kao doktor. Bi, da vidite šta je tamo. Čekaj, evo, posjetit ćemo, prati kamer. Znači, mi nismo uspeli. Novinari to valjda mogu. Mi nismo imamo poziv za Kudin most, pa ćemo onda... Ićemo tamo. Ićemo i do Jovanjice. I jako bih volao da znam što se tamo dešava i šta je tamo. I ti. Ona ne sme. Ne sme. Ona hvala, zvoka, gospodine Šešelj. Evo da ja tako nisam smeo, pobedi mene tribunal. Tako je, tako. Okrivljeni ima sva prava. Hvala vam najlepše. Vidit ćemo, opet vreme će pokazati, vidit ćemo šta se ovde zaista desilo. Iskreno se nadam da će pravda zaista dobiti svoju šansu. Ali kako stvari stoje, mnogo je njih umešana. Napravljena je, ne znam ni ja, kakva priča od dozvoljene, sa svim dozvolama proizvodnje industrijske konoplje, a čak i da je u pitanju prava marihuana, ona je legalna u pola sveta, u drugoj polovini samo što nije. Dobro, nije to bitno, ali je suština da to nije bila marihuana. Naravno, kažem, a i da jeste. Sa 0,5% opijata nije marihuana. Hvala najveće. Hvala. U Srbiji se niko ne drogira ispod 17-18%. To ne radi. Ja još nisam počeo. Kefir ćemo, počet ćemo od kefira. Čekaj, se neka drogirao? Ne. I kao student, evo. Ja sam se u životu jedno desetak puta napio. Ono što sam vam rekla, oni klijenti koji zaista se bave marihuanom kažu od 16 do 26% to je neka uličarka, od 26 do 32-3% to su dobre, a preko 32% su bombe, tako kažu. Znači, ovo, kako je rekao, kako je Koluvi rekao jedan tamo u pritvoru, jedan poznati, da ne kažem sad koji kriminalac, rekao mu je... Ovo da si ti izdao na ulicu, rekao mu, ovo da si ti izdao na ulicu, tebe bi ubili. Pa da. Eto tako. Katastrofa. O, gospode Bože. Po kefir, hoćeš da popiješ nešto, hoćeš nešto žestoko i ti izvadiš kefir. Ja ću kefir. Može. Ajde, sada jedemo tortu i slušamo najvažnije vesti.